koja je osnovna razlika gledanja na umetnika tamo negde preko grane i ovde kod nas? Da, pa kako ti, velika. Velika. Ali šta je osnovna razlika? Mislim, jer ovde mi kad pomenemo da je neko umetnik čime god da se bavi, uglavnom su, znaš, kao slika i doživljaj toga je jadan. Znaš? Da. Znaš kako, tamo ljudi rade, ljudi rade profesionalno. Znači, tamo i postoji taj profesionalni odnos, izdavač, autor. To što ti radiš, neko te plati za to, razumeš? Mada ne pričam o tom novcu, ali velika je razlika između neko te plati i neko te tapše po ramenu, znaš? Pa da, vredno. Ja već 26 puta poželim da naučim neku koreografiju ovako da izvodim na početku dok se ne okupimo ovde u okviru Free Space, ali nikako mi ne ide od ruke. Morat ću nekog instruktora da angažujem za to. Dobro veče, još jednom, 26. put, ja mislim da sam sada prebrojala kako treba i dobrodošli u Free Space. I večeras prekidamo muk na teme na koje do sada nismo. Naš gost je vrlo inspirativan i stari znalac koji je čega, tako da verujem da ćete uživati u večerašnjem razgovoru sa njim. Dakle, i vi komunicirate sa našim gostima, jer ovo je Free Space i baš zato idemo live svake srede u 20 sati. Hvala Remix Pressu, evo vidim da su nam se pridružili i oni, hvala i Rock Pokretu na bezgraničnoj podršci sve ovo vreme koliko se družimo ovde. Hvala studiju Arterija na divnim najavama naših gostiju i hvala društvenim mrežama i raznim platformama na kojima možemo da se pratimo iz dana u dan 24 sata dnevno. Pored Facebooka i Instagrama, Free Space je od nedavno i na Patreonu. Tamo možete i da postanete deo naše zajednice i da podržite kulturu i da joj pomognete da ide pa makar onih pola koraka napred, jer nekako je na nama sve to da radimo, zar ne? Ne možemo stvari prepustiti slučaju. Mi to ovde ni ne činimo, zato i razne kreativce ugošćavamo ovde iz nedelje u nedelju. Pre nego što pozovem mog večerašnjeg gosta, ja se iskreno nadam da niste imali ovih dana problema sa aplikacijama na telefonu kao što sam ja, tako da nadam se da neće ništa da baguje. Čuli ste vjerojatno za onu planetarnu zaveru nekog sistemskog fajla koji se updateovalo pa ništa živo nije radilo. Evo sad kao radi i nadam se iskreno da će tako i ostati. Još jednom da vas pozovem da učestvujete u ovom razgovoru. Dakle, ova kućica dole postoji upravo zato. Da date svoje komentare, da pitate, da komunicirate sa nama i da gradite teme kojima ćemo se baviti. Moj večerašnji gost je Leonid Pilipović, zvani Leo. I ako ste ga tražili na Instagramu, nema ga. Tako da hvala njegovoj supruzi što nam je ustupila svoj nalog da nam se Leo večeras pridruži. Leo, dobroveče. Ajde, samo nas pozdravi. Treba da kažem, pozdravi nas još jednom da vidimo da li se čujemo, ali mislim da se sada dobro čujemo. Večeras, što bi se reklo, blejiš na ženinom profilu. Svoj nemam, tako da moram na ženinu, eto šta da radim. Leonid Pilipović je Leo, znate ga prvenstveno verovatno iz grupe Goblini, ali Leo je i proslavljeni, nemoj da crveniš, strip crtač i veliki umetnik koji će sa nama večeras da prekida muk i na tu temu, stvari pre svega na tu temu, pošto nam je Golobo evo već 2 puta bio gost, tako da mislim da ćemo Gobline malko da zanemarimo u ovoj priči večeras. Leo, nemaš svoj Instagram nalog, pa moram da te pitam kako ti funkcionišeš sa društvenim mrežama, pošto čini mi se da nekako ni ne postojimo u ovom 21. veku, ali ako nismo na nekoj od njih.
Facebook mi je sasvim dovoljan, da ne kažem i previše, tako da bi još jedna društvena mreža, mislim, bila pogubna za mene. Znaš kako kažu, Instagram je, to pričaju ovi mlađi, ja evo tu imam dvoje mladih u kući i oni su svi na Instagramu, Facebook uopšte ne koriste, tako da mislim da je to više neka njihova fora. A za nas matore dobar je ovaj Facebook, mislim. Nije on dobar, ali dovoljan. Bolje reći, dovoljan. Dovoljan. Pa šta, koristiš ga za komunikaciju pre svega, verovatno sa ljudima po najviše, ali nekako meni je uvek čudno, a ima dosta tvojih kolega koji ne zanimaju društvene mreže, što je malo onako diskutabilno, budući da se bavite pre svega vizuelnom umetnošću i kao nju treba prezentovati vizuelno na ovim vizuelnim kanalima, pa kako se plasira umetnost, mislim, to moram da ti pitam, pošto sam ja Facebook, Instagram generacija, kako prezentovati svoju umetnost kojom se baviš, ti konkretno, a da to nije preko društvenih mreža? Pa sad zavisi, znaš, koji ti je motiv. Recimo, u mom konkretnom slučaju, ja nekako nemam potrebu da nešto sad prezentujem sebe. Ja stripovom se bavim već 15 godina, imam dosta posla, i baš su me dosta ljudi pitali zašto nemam svoj sajt, recimo, zašto nemam svoje radove na nekim platformama koje služe za te stvari, zašto ne kačim često, recimo, na Facebook neke svoje radove. Ja jednostavno nemam potrebu to da radim. Kad bih imao potrebu, želim nešto da vidim i onda tražim, ali tražim specifične stvari. Nekako nisam, ili možda to zbog godina, nisam više navikao da mi tako random lupkam nešto pa mi tako iskače, pa vidi ovo je dobro, ovo nije dobro i ne znam. Obično tražim nešto što me baš zanima, ili neki specijalan žanr ili posebno nekog crtača i za to još uvijek, znaš, Google je majka, mislim, ukucaš mu ime i prezime i to je to. Postoji taj DeviantArt, recimo, koji možda sam ja old school, kažu da imaju mnogo boljih stranica da se predstavljaju mladi ilustratori, autori i svih fejla mogućih, ali meni je DeviantArt recimo bio jako dobar za neke stvari, da vidim šta ljudi rade širom celog sveta i tako s vremena na vreme odem tamo, posećujem neke sajtove vezane za stripove i to je što se mene tiče to. Facebook mi uglavnom više služi za komunikaciju sa prijateljima i to sam obično tako podelio, znači 1/3 su mi rodbina, 1/3 su muzičari, 1/3 su strip-crtači i to je to, mislim. Tako da... Da, dobro, našla si svoju meru, što bi se reklo. Baš sam tražila neke informacije vezane za taj deo tvog života koji se tiče stripa i tog grafičkog dela i videla sam, sad ti meni reci da sam ja možda pogrešno to pronašla, da si ti zapravo imao samo jednu samostalnu izložbu svoju, kada je Beograd u pitanju. U Beogradu sam imao 2 samostalne izložbe. 2, dobro, to je skoro kao jedna. Ja tebe čujem, ti mene? Halo? Neće, valjda da nabagu. Ja ću sada da pređem na ove mobilne podatke, probat ću, tako da molim samo za strpljenje. Jel se sad čujemo i vidimo? Da, mislim, ja te vidim, ali kad pričaš nekako s prekidima, pa mislim da nisam izložba. Stali smo kod izložbe ovih samostalnih. Jeste, da. Ti si rekao 2, ja sam rekla tomu da će kao jedna. Nije mnogo velika razlika. Izvini, ipak su bile 2. I vrlo su bile različite. Jedna je, moja prva samostalna izložba, možda meni najbitnija, je bila u Domu omladine 1993. ako se ne varam, strip ilustracije Frustracije, gde sam ja izlagao te neke svoje radove. Tu nisu bili ni radovi, to je više bilo nešto, skupiš set tuševa pa ih probaš dok telefoniraš i tako mozak paša, ruka sama radi. I to sam ja naštanca tih A4 formata, ne znam ni broja, to je sve tako, odlažem. Upisivao sam neke oblačiće, neke tekstove svim tim likovima, obično su tu bili neke moje trenutačne misli ili recimo neka pesma ako ide na radiju pa zabeležim tekst.
I to je vidio moj profesor Rasko Ćirić, i on je to pitao mene jednostavno kao da li ja imam još toga. Ja sam imao spremio tonu da bacim otprilike te stvari i on kao ne, to će mi da napravimo izložbi. I bila je ta izložba. Druga je izložba bila vezana za tatoviranje. To jest Tattoo Flash se zvalo, kao skice za tatu. I to je zahvaljujući pokojnom Miomiru Grujiću Fleki, velikoj legendi Beograda, koji me pozvao da uradim u sklopu njegovog projekta Urbazona, Trotorok. Mislim da je to bila akcija broj 29, ne mogu sad da se setim, oni su to brojali po rednom broju. I to je bilo u Manakovoj kući 95. godine. To su bile dve u Beogradu samostalne izložbe. Ja sam sa tom prvom izložbom posle samostalno izlagao još u Novom Sadu i u Ljubljani i u Subotici. Da, to, ali nešto opet to je za sve godine tvog rada, to je onako statistička greška, brojka tvojih izložbi, a zašto to izbegavaš, recimo? Baš znam dosta ljudi koji su ljubitelji vizualne umetnosti i što se tiče omota albuma i tatua, jel da, i te kulture i stripa, kao zašto posebno među fanovima Goblina, moram da kažem, kao zašto Leo ne pravi izložbe? Pa zašto Leo ne pravi izložbe? Je li to ono kao mnogo veliko cimanje kao organizacija Manime, ja sam umetnik, ili je nešto drugo u pitanju? Pa iako sam te onako dosta isprekidano sada čuo, ali mislim da sam razumeo pitanje zašto me toliko nema po tim izložbama i tako zašto ne izlažem tako često, pa opet pričam, nemam potrebu, ja stvarno jednostavno nekako zastupljenost i u Goblinima i vezano za strip posebno i vezano za te omote i za te neke stvari koje radim, meni su sasvim dovoljne, da stvarno nemam potrebu da se nekako stalno izlažem, iako kad bih imao nešto recimo što bi mi značilo nešto drugačije, nešto sasvim novo za mene, lično kao što je bila ta izložba, to uopšte nije bila planirana. U principu, kad bih imao nešto neplanirano da ponudim, to bih rado izložio, ali trenutno zbog posla, zbog čitavih ovih situacija u zadnje vreme, ja tu potrebu jednostavno nemam. Mislim, nije da se nešto sad potresa zbog toga, kad bude, biće. Mislim da je ništa od ovog što se meni dešava u zadnjih 30 godina, ja nisam planirao. A eto, desilo se svašta, tako da možda se deši nešto u budući, bez plana, naravno. Leo, čovek koji ništa ne radi na silu, ali nekako tako i deluješ, moram da ti kažem, prvi put kad sam te u životu videla, ti si meni onako delovao kao potpuno rasterećeno, znaš, i tako se nekako i krećeš u tom javnom prostoru. Sad, mi smo nazvali ovaj serijal razgovora MUK, od muzika, umetnost i kultura, ali nekako se fino to spaja u tu reč koja nam dosta probija uši, moram da kažem, i generalno stanje uma, pa sam htela da te pitam u kom segmentu, profesionalnom naravno, ti ponajviše osjećaš taj muk? Ako izuzmem ovu pandemijsku, priču, mislim, koja je takva kakva jeste na celoj planeti, ovako mimo pandemije, gde se muk ponajviše osjeća? Ceo dan sam danas razmišljao o tom muku. Povezujem ga sa mukom nekako, znaš. I pokušavam da... vidiš, to nam još niko nije rekao. Nekako sam došao do zaključka da tišina i muk nisu isto, znaš. Da je tišina vrlo prijatna i potrebna s vremena na vreme, da je muk nešto mučno. To je nešto kad želiš nešto da vrištiš, a jednostavno nešto ti ne da. Nekako kao da te neko uvoti za grlo, staviti ruku preko usta i ne da ti nešto u sebi, ko zna, možda i sam sebe sprečavaš da to sve izađe. Tako ja gledam taj muk. Nekako nasilnu tišinu na silu. A šta stvara tu mučninu kod tebe? Da nabrojam. Počni, imamo vremena. Mislim, čovječ, šta izaziva mučninu? Pa svašta je. Znaš, kako ti kažem, kad mogu da slobodno da kažem kako god izvirim iz ovog svog staklenog zvona,
neka muka me raspali. Ne mora biti moja, da ne zvučim sada kao nešto kukam, jer ja sasvim sam zadovoljan čovjek s obzirom na ono čime se bavim, ali kako ti kažem, tuđa muka me isto nekako pogađa, ne ostavlja me ravnodušnim. Pa naravno, empatija. Ako tebe nije okej, svi oko tebe nisu okej. Empatija je glavni deo ljudskog bića, mislim, tako da je to sasvim zdravo i prirodno. Ali kažeš, evo, da si sasvim zadovoljen u odnosu na to čime se baviš. Kako je biti strip crtač danas u Srbiji? Bez obzira da li ti radiš tamo za neke Francuze ili tako dalje, ali kao negde čovek u svojoj svakodnevici treba da se osjeća ostvareno. Pa kako se to, mislim, ta scena je onako kod nas dosta underground i dalje onako postavljena, strip scena, za razliku od, ne znam, Italije, ajde, koja nam je vrlo blizu, gde su strip crtači nacionalne zvezde, ima ih i takvi. I u Francuskoj, i u Engleskoj, recimo, ne u Engleskoj, u Americi, i u Kini, i u Španiji. Tamo je strip na stvarno, to su nacionalni brendovi, kako bi ti kažem, to su velike industrije, ali kad kažem to industrija, ne mislim na ono štancanje, naravno ima i toga, ali ponuda koja je, znači, jednostavno je toliko velika da ti prosto i da ne voliš strip, naći ćeš nešto za sebe. Tako da, gde smo mi u celo toj priči, pa znaš, to mi uvek me pitaju za te stvari, ja nekako teško mogu da odgovorim, jer se nekako ne bavim statistikama, ja bih volio stvarno da znam koliki broj ljudi stripove u Srbiji. Uopšte nije ni poenta u statistikama. Znaš, meni kad neko kaže strip crtač, ovde kod nas, ja ću da se setim vas dvojice. Alekse Gajića i Leonida Filipovića. I to, znaš, Aleksa je nekako više bio prisutan u javnom prostoru, a za tebe sam doznala da si strip crtač i počela da pratim i taj deo, onda kada sam te upoznala kroz muzički deo, znaš, kao tvoje... Nisam se hvalio dovoljno. Nisi se hvalio, ne. Znaš, kao, ja ću da navedem dva koje su kao meni važna i kao kada pričam s ljudima na tu temu, isto ću da pomenu vas dvojicu. ali kao ne, ali kažem, mislim, koliko uopšte i u javnosti, mislim, se to ne predstavlja kao deo mainstream kulture, a trebalo bi da bude. Znaš, kao, evo, Banksy, grafiti majstor je opet kao planetarna zvezda, nacionalna, priča se o njemu, to što radi, ima neku poruku koja se prenosi i tako dalje, ako mi dalje ne znamo kao Bajagi ko je taj čovek i tako dalje, ali on dobija, znaš, kao svoje mesto u javnom prostoru i nije onaj underground kako se meni čini da se strip kultura, u smislu stvaralačkom, ovde postavlja. U stvari nekako se zanemaruje, ne? Ili se varam? Ne varaš se, strip je izgubio svoje mesto koje je nekad imao u bivšoj Jugoslaviji, naravno. Šta je tome doprinilo, vjerojatno mnogo faktora, znači, mislim, komplet kultura je malo otišla u aut, tako da i strip zajedno sa njom, jeli? Ali da se vrati malo pre na ovo, kad ti kažeš, znaš, Aleksu, mene i onda 3 tačke, ima nas mnogo, da kažem, evo, da se referišem na Gobline, ima nas gomila, a stvarno nas ima, čak sam i ja se iznenadim koliko nas ima, koji se bavimo aktivno stripom, manje više uspešno, manje više profesionalno, neko iz ljubavi, ali ima nas stvarno puno i ima nas dosta koji radimo za inostrane izdavače. U svim mogućim žanrovima, felama, počevši od velikih izdavača do onih srednjih, do underground, tako da to ja se vidim recimo jednom godišnje u ona divna vremena dok smo još mogli putovati i okupljati se u velikom broju. U Leskovcu svakog leta postoji smotra strip autora, gde u principu umesto masovne posete ljudi sa strane, najmasovniji smo mi, strip crtači. I onda imaš utisak da više ima strip crtača nego publike, čitača stripova, tako da kažem.
Ali tu ja vidim koliko nas stvarno ima i kako smo nekako svi u tome i bavimo se time. Imaš tako utisak da smo mi strip zemlja, razvaljujemo čoveče. Ali problem nije u tome. A u stvari? U medijima, pre svega u izdavaštvu i tako. Ali to sad ulazimo u jednu drugu priču, pa bi krenuo da kukam sad. Pa ne znam šta je, mnogo ga koristite izgleda, više vas je na njemu, ne znam, ajde da pokušamo, to je Sim prošao, možda on može da pomogne. Da, tehnička podrška je upravo prošla kroz kadar. Da, ajde pokušat ćemo ovako da nastavimo. Sad smo okej. Aha, pozdrav za tehničku podršku. Da, pričali smo o Leskovcu i kako to smo upratili, kako delujemo kao da smo zemlja stripa. Evo vidiš, ja ni ne znam da u Leskovcu imaju ti susreti, eto toliko o medijima, ali mediji jesu stvar za kukanje. Mislim, kad pogledamo šta su naslovi i šta su teme u medijima, gde je kultura ceo moj život tamo na poslednjim stranama, pa sam ja uvek novine listala kad sam ih fizički listala, znaš, od pozadi, znaš, kao kultura i sport. Je tu na tom mestu, ni tu više ne, svašta se pod kulturu podcrtava. Da. I negde to jeste problem. Od svega što je postojalo, negde jedino u Beogradu što ima, što vidiš da je aktivno i dalje i stvarno lepa tradicija, to je taj salon stripa u SKC-u i to je jedino što je od Studentskog kulturnog centra i ostalo, mislim, od onoga što je vredelo od stilnih programa koji su samo izbrisani odatle. Eto, strip salon je ostao, ali kažeš da ima toliko umetnika kojima, evo, očigledno nije ni važno da se, evo, ni tebi ovde nešto kao prezentuju kad svi rade za strane kuće i izdavače i onda se vraćamo na izdavaštvo, koje je, mislim, glavni stub baštinjenja tog dela umetničke scene, koje opet, evo, ja mogu da se setim Veselog četvrtka. Kao nekoga ko je, evo, prisutan u medijima i kao trude se zaista da se približe publici i čini mi se da vrlo uspevaju u tome. Što zbog ekipe koje okupljaju, koja je onako dosta interaktivna, što zbog, mislim, kao stvarno su se okrenuli tim nekim, savremenim oglašavanjima, ali kao opet, kakva je stvar sa izdavaštvom ovde? Mislim, evo sad je bila ova izložba Alan Ford 50 godina, što je jedna od najposećenijih izložbi Muzeja istorije Jugoslavije, koja je stvarno genijalna i kao svakim čast o tome što su to sproveli u delu i onda ti vidiš da strip publike ima. Stvarno je ima, ali kao čime se ona hrani? Šta je sa izdavaštvom? Mislim, gde je tu problem? Sad, ja kad sam malo pre pomenuo izdavaštvo i želju da ne kukam oko toga, ja ću da kažem izdavača ima, nije čak ni to problem. Stripovi su dostupni u trafikama kao nekad, imaš Zagora, Bleka, čitavu tu Bonellijevu produkciju, tu su Dylan Dog, tu su Alan Ford, još uvek besmrtni Alan Ford. Tako, znači ta italijanska produkcija je vrlo, vrlo dostupna na svakoj trafici, znači stripova ima. Evo, još jednu stvar da kažem, vrlo pohvalno i malo da se pohvalim svojim gradom, nedavno je u Subotici otvorena prva strip knjižara, striparnica prava, znači uđete u knjižaru i kupujete i samo stripovi, znači nema ono kao knjiga tu i tamo, knjižara pa tu i tamo neki strip, ne, ovo su samo stripovi i sve domaće izdavaštvo, to su tvrdi povezi, kolor, znači ja sam ušao i jedno sam izašao i to je za svaku pohvalu, to su ljudi, to su sve štampali domaći izdavači, jeste licenca u pitanju, nema to veze, ali ima kvalitetan izbor. Sad, ono što ja ne znam i to što kad referišem samo na statistiku, ja bih stvarno voleo da znam koliko su ti stripovi prodavani i čitani. Za recimo te Bonellijeve, za Bonellijeve izdanja, to je Veselog četvrtka, kapiram da oni imaju prođu i dan danas. Prvo jeftini su, dostupni su Zagor i Dylan Dog, to je besmrtno, to se valjda s generacije na generaciju nosi
prenosi i čak i ta generacija matora moja, ja moram da priznam nisam bio neki fan Bonelija, ali bože moj, on je kako bi ti rekao, bio obavezno štivo čitave moje i starije generacije i pre mene. I to su ljudi koji dan danas kupuju te stripove ponovo, pošto su reizdanja u pitanju, ali vidim da ima i novih klinaca koji to uzimaju, ali opet kažem, ne znam koliko. Jer i druga stvar koju sam ranije govorio, znaš, ovim mlađim generacijama nekako koje gledaju najnapucanije blockbustere i igraju najnapucanije video igrice, znači virtualni haos imaju pred sobom 24/7, razumeš, ne znam koliko njima zanimljivo da okreću tamo neku knjižicu i još moraju da čitaju neke oblačiće, ne znam koliko bi, tako da ja to i kad vidim tako neke klince koji čitaju stripove, za meni su oni incident, kako bi ti rekao, znaš, jedan mali bljesak u tmini, tako da to je to. A jel, mislim, problem komercijalizacija toga, jer kao, ok, ti radiš nešto i pokrećeš nešto da bi zaradio novac i žive od toga, mislim, na izdavače, jel? I onda stvarno, evo, fantastičan podatak da je u Subotici otvorena striparnica, ali, mislim, super, bravo, ali ko ulazi tu? Ušao si ti i ne možeš da izađeš, ali ti si nekako specifičan slučaj. Koga vidiš ti u toj striparnici? Ili bude još neko pored tebe? Bilo je, ušlo je par ljudi, par njih poznajem, ali to je tek otvoreno, da dajmo mu malu šansu, razumeš. Interesantno je što je to... Interesantno je što je striparnica koja se zove 300, po onom legendarnom strip albumu Franka Millera vezanog za Leonidasa i Spartance, po kome sam ja inače dobio ime. Ta striparnica je otvorena u sklopu jednog kafića. Tako da vi uđete u kafić, to jest pivnicu, i onda imate jedan poseban deo koji je striparnica i tu ima stvarno svega. Ja kad sam bio, stvarno je bilo par likova koji su tako baš, vidim, sa velikim zanimanjem razgledali asortiman i tako da, sad, da se vratim na ono što si me pitala, komercijalizacija i te stvari. Nije samo stvar u dobiti. Recimo, ja sad pričam o francuskom belgijskom stripu. Tamo veliki izdavači izbace 2, 3, 4, 10 naslova koje će da razvale po prodaji. Znači, pokupit će kajmak, zaradit će mnogo para. S tim parama oni će da finansiraju 450 drugih naslova, da ih rašire, koji neće, recimo, da se prodaju toliko dobro, ali će se prodavati u onoj meri ukoliko postoji zanimanje za njih. Znači, publika mora biti zadovoljena, svi slojevi publike moraju da nađu, svako mora da nađe nešto što ga zanima na tim rafovima. I to je jako dobra politika. I druga stvar, to ne traje od juče, znači, to traje 50 godina, bar kod njih 60, neko znam. A mi, kako ti kažem, mi smo bili navikli na tu trafiku, nema ništa protiv, super, ali stripuje mesto u knjižari. Znaš, to su oni shvatili još odavno i zato je ta velika razlika. Do drugo, znaš, sad da se ne vraćam šta smo mi sad prošli zadnjih 30 godina, pa sad da nam je sad strip nešto najviše stradao. Sve je stradalo, mislim, znaš. Pa ne sve je stradalo, znaš, strip je uvek bio nešto što je, mislim, i ta hrana za nas, nešto što će da nas izloči od tih 30 godina trpljenja svega toga, jer umetnost, jel? I ja sad baš razmišljam, kao zamisli Politiken zabavnik bez stripa o Garfieldu. Mislim, ja ne mogu da ga zamislim, znaš. Da, ne zamislim. Tako da je strip, mislim, zapravo značajan deo naše kulture, isto jako dugo, decenija, ali kao nekako smo ga pustili da bude tu negde, kažem i dalje, underground. Mislim, Fleka je bio isto fantastičan u promociji toga, ali kao negde, znaš, kao osim tih usamljenih slučajeva, nešto malo njih vidi da to treba da se gaji, a čini mi se da se ni ne ugledamo ni na tu Francusku, ni na tu Italiju. Zanimljiv podatak, ne znam koliko su pratili ljudi koji su sa nama večeras, da ovaj poslednji album grupe Orthodox Celts je ilustrovao Walter Venturi. Mislim, što je...
Pa da, sjajno. Sjajan čovek stvarno i to je meni takva bum priča bila. Mislim, čovek ilustruje Zagora Teneja, mislim, to nema, i kao ceo omot je u tom fazonu, jel da, onako prilagođen. Fantastična priča. Znači, ja mislim da je provučena možda u jednom mediju ili dva, pričamo o mainstream medijima, koji se zaista računaju, jer kao kome je to važno. Ja sam se čupala za kosu tad, bukvalno, u smislu na kom smo mi nivou, mislim, znaš, to je baš velika priča. Znaš, kao nije kao sad ja imam, ne znam, €1.000.000 da mi napravi ne znam ko, mislim, kao da mi Bill Gates dođe na kafu, nego to je baš onako spontano, prepoznato sve međusobno i baš jedna divna prijateljska priča, a jako velika i kao toga, kao ništa ne ispade, eto kao još jedan lep omot. Znaš kako, svi znamo, ja bar znam, ne znam da ljudi zna, Aca Celtic je veliki fan stripova, i sigurno mu se jako dobro potrafilo da dođe u kontakt sa Valterom, koji je, Valter inače jedna rokerčina u duši velika, onako, mislim, to, ja čak ne znam da li svira nešto, ali ako ne svira ide po koncertima, to sam siguran, znaš, tako da je on baš jedna rokerčina u duši, da su njih dvojica, to je ta muzika i Aca i on nekako našli jako dobro i ispalo je to što je ispalo, savršeno, mislim, da ti omot radi čovek koji radi Zagore, mislim, to je stvarno velika stvar. Stvarno, priča je nadrealna i kako se sve poklopilo, ali kada smo već kod toga rock'n'rolla u duši iz stripa, ja uvek moram da se vratim na one fanzin momente i koliko su oni važni bili za razvoj stripa, u stvari onog autorskog dela strip priče kod nas. Kad si poslednji put držao neki fanzin u ruci? Verovali ili ne, prošli mesec. Stvarno? Da, imam ga ovde. Jao, daj pokažem, pa koje se prave fanzini, ja sam oduševljen. Out of the Darkness, novosadski fanzin, i čak sam ja radio nešto tu, stiker sam radio jedan, sad ću da ga nađem, ja i Damir, moj drugar iz Septik, smo radili po stikere, samo ne znam gde se moj zagubio, nebitno, naći ću ga posle, ali da, fanzina ima, evo ga, tu je, ima puno crteža, da, evo ga, moj stiker, tu. Ja, sjajno. Tako da, fanzina ima i dalje, naravno nisu više, kako bih rekao, pogotovo štampani fanzin, znaš, verovatno postoje web zinova koliko želiš na internetu, ali štampanih, fotokopiranih nekad je jako malo. A koliko su oni uticali? Oni su bili moj prvi korak u svet stripa, bukvalno. Tu sam objavio svoje prve stripove. Znači nisam ih držao nešto po fiokama, nego je bilo kao, imam fanzin, ajde uradiš neki strip, pa kao čemu god dođeš. Po tom principu, šta ti god padne na pamet. Tako da sam prve svoje radove objavljivao u subotičkim fanzinima, koje uglavnom radio moj veliki prijatelj, nažalost pokojni, i znaju ljudi o kome se radi, to je Mirko Stojilkov, legendarni Mičez. I njegovi fanzini, Play slomljeno dupeta na vetru, Zašto baš mi, Bačka Tribune. Imao ih je nekoliko, ali sad sam izdvojio neki koji su bili zaista dobri. Da, evo kažu iz Remix Pressa koji su tu sa nama večeras, ima fanzina, doduše nedovoljno. Ja moram da priznam da meni sad da neko kaže ajde nađi mi fanzin, ja ne bi imala pojma gde da odem da ga tražim. Da. Gde si našao taj fanzin? Gde se nabavlja, bez zezanja? Pa znaš kako, i ono stara vremena, prošli vek o kojem pričamo, i tu je to bio zatvoreni krug ljudi. Nije to bilo, ne znam kako, opšte narodno blago, pa sad daj, ne može da se kao, ne može dođeš do fanzina, mislim. Nego jednostavno, nije, ali... To je bio zatvoreni krug ljudi koji su razmenjivali, znaš. Jeste, i tada nekada se među pankerima su se razmenjivali, kao znao si ekipa, ali sad imaš i sad pankere, ali nemaš fanzine među njima, i kao gomila njih, posebno mlađih,
Znaš, kao nisu uopšte držali fanzin nikada u rukama, taj fotokopirani, crtani, ručno i fotokopirani zaista nisu i to je dosta fascinantno. Budući da neki od nas su imali tu sreću, recimo da u srednjoj školi ja sam imala fantastičnog profesora, to je već profesor u srednjoj, jel? Likovnog, koji, imaš dvočast likovnog, sa gomilom pubertetlija, koje ne znaš kako prosto, kao da držiš mirne na stolicama. On je nama davao jednomesečno da mi pravimo fanzine. I to se posle izlagalo po školi i tako dalje, kao nema veze što kao Polovna staja pojma da nacrta ni čičaglišu, ali onako uz one porukice koje su i glavni, deo fanzina, to je stvarno bilo genijalno i negde smo se tako i zainteresovali. Ali sad gledam isto neke svoje prijatelje koji imaju svoje decu u tom uzrastu, pojma nemaju. Znaju za Banksija, to znaju. Da, pitanje je da li ljudi znaju šta je fanzin. Da, ima jedna interesantna preporuka svima. Vojkan Trifunović, punker iz Kraljeva, je sada objavio knjigu Kraljevačke punk hronike, koja je stvarno fenomenalna, to je enciklopedija, bukvalno, vrlo važna za cijelu tu scenu i zapravo gomila informacija potiče iz fanzina od kojih evo i onih nalazi i po Kraljevu, a i onih kroz godine iza nas. Pa jeste, to su ti informacije. Fanzin je služio ne samo za zezanje, nego pre svega za da imaš šta je novo, ko je šta izdao, kad, gde, ko je gde svirao, recenzije, koncerti, tu su i datumi i sad ti kad hoćeš da evociraš uspomene i se setiš nekog koncerta, ne znam, iz 79. 81. Gde ćeš to da se setiš u naseru? Ali, znaš, u nekim fanzinima piše sve o tome. Znaš, tako da je danas kad se pišu knjige o tim vremenima, pa gde ćeš bolje građu da nađeš, gde ćeš bolje izvor nego fanzini, ukoliko dođeš do njih, naravno. Jer sad i dalje postoji taj neki zatvoreni krug ljudi koji i dalje čuvate fanzine kao zlato najveće, razumeš? I onda, znaš, to ima sad veliku vrednost, pa to su tiraži od po 10, 15, 20, negdje, ne, znaš, ovi luksuzni su išli do 100, njima se može se, znaš. Ali to danas u tim krugovima, kažem, to nekom vjerojatno ne bi ništa značilo da nađe na tavanu, bacio bi, razumeš, ali u tim nekim krugovima ti fanzini su pravo blago, razumeš. To ti iz 80-ih, sredine 80-ih, kad je bila najveća ekspanzija tih fanzina. I naravno da ćeš tamo naći najbolje informacije o tom vremenu. A kada su fanzini i stripovi u pitanju, baš sam skoro gledala oglase, ljudi i razmenjuju i prodaju i cene su stvarno kažem, i stripa i fanzina. Kada govorimo o stranoj sceni i domaćoj sceni, upoređujemo to, pa da kažemo domaća scena i uvek volim da mislim na ovaj naš region, ne samo konkretno, da, dobro, razumemo se. I znajući da si ti dosta išao, putovao, upravo na tu temu, ne samo kao muzičar, već i kao strip crtač, umetnik, koja je osnovna razlika gledanja na umetnika tamo negde preko grane i ovde kod nas? Kako ti velika. Ali šta je osnovna razlika? Mislim, jer ovde mi kad pomenemo da je neko umetnik čime god da se bavi, uglavnom su, znaš, kao slika i doživljaj toga je jadan. Znaš? Da. Znaš kako, tamo ljudi rade profesionalno. Znači, tamo postoji taj profesionalni odnos, izdavač, autor. To što ti radiš, neko te plati za to, razumeš? Mada ne pričam o tom novcu, ali velika je razlika između neko te plati i neko te tapše po ramenu. Vrednuje. Dakle, vrednuje. Znaš, ti sad od tog tapšanja po ramenu možeš neko vreme pa da prija, pa ti malo posle dosadi i na kraju ti otpadne to rame i mučiti se celo ta priča. Tamo je druga situacija. Tamo jednostavno ljudi mogu da žive od toga, znaš. A gde ćeš lepšu stvar nego da radiš to što voliš, da živiš od toga, znaš. Tako da je, i ja mislim da je to to je mislim jedini najveći razlog zašto
mnogo crtača sa ovih prostora radi za strani izdavači. Ne zato što su željni slave ili ne znam čega, nego jednostavno i najprostiji razlog što to ljudi tamo plaćaju i plaćaju normalno, kako ti kažem, obezbeđuju ti normalan život. Pritom si u krugu i, da kažem, dostupno ti je ono što se dešava trenutno u tom, pričamo o komercijalnom stripu, da se time trenutno bavim. Mada je i underground scena tamo vrlo, vrlo razvijena i ti strip fanzini dalje postoje, oni su na jako dobrom papiru štampani, to su, da kažem, luksuzna izdanja, to uopšte nisu nešto, fotokopije, nema fotokopije više. Danas se sve digitalno štampa i to sve izgleda maestralno, lepo i dobro i to se prodaje, to ljudi kupuju, postoji publika za sve, tako da to je jedan zato kažem, teško mi je da uporedim situaciju recimo u Holandiji, gde je ta recimo underground scena jako jaka, kažem, mada postoji izdavači koji se bave komercijalnim stripom, koji kupuju licence uglavnom iz Francuske i Belgije, ali postoje knjižare pune stripova, mislim, to dostupne, ljudi to kupuju, čitaju. Dok je recimo u Francuskoj to se uči od malena. Kultura čitanja stripova, to je, kažem ti, prvo valjda čitaš stripove pa prohodaš. Znaš, postoje stripovi za decu 3 do 5 godina, pa za decu 5 do 7, pa za decu od 7 do 10, pa za tinejdžere, pa za, ne znam, stripovi koji se bave samo avionima, pa stripovi koji se bave samo, ne znam, pčelarstvom, lupom sada, ali nisam daleko. Festivali, recimo, su tematski. Imate strip festivale u Francuskoj koji se bave određenom temom. Znači, tema je avion, sve što leti, i to se održava na aerodromu Le Bourget u Parizu, kraj Pariza, to je prvi aerodrom. I to u aviomuzeju, muzeju vazduhoplovstva, i ti u tom okruženju si tamo jedan vikend okružen avionima i to pravi, nisu modeli u pitanju, nego prave aviončine, i tu potpisujemo svoje strip albume. Ja sam imao sreću da sam taj jedan serijal koji sam radio, Velika igra, bilo je dosta aviona u tom serijalu i onda su me bili pozvali, mislim da sam 2 puta ili 3 puta bio tamo. Tako da, hoću to da ti kažem da je tamo to nam jako mnogo, jako velikom, visokom nivou, mi možemo samo da sanjamo o tome, ali ali moram te pitam nešto, kažeš oni to, strip pa prohodaš, nego je pola veka sve to, pa me to sad vratilo na priču koju smo imali prošle nedelje sa Draganom Đermanović, ona je navela jako zanimljivu jednu stvar koja se tiče Engleza, ostavite kao fora, ali nije fora, kao kad pitaju Engleze, pa kao, a kako vi imate tako zelenu travu i to, pa kao, kakva je to trava, kao ista kao vaša, samo što je vekovima negujemo i zalivamo. I kao to je engleska trava. Sad pošto mi decenijama se ne bavimo stripom na način na koji može i treba, očigledno, i funkcioniše u nekim razvijenijim, kulturno razvijenijim društvima, jel misliš da je to nepovratno onda izgubljeno kao jedan bitan deo kulture, pošto ja moram da priznam da sam dosta kada je strip u pitanju pesimistična na ovoj našoj sceni, ili da se neki novi ljudi potrude da ga vrate gde mu je mesto, jel misliš da bi moglo da se to opet negde postavi kao bitan deo kulture i nešto što zaista treba da se gleda kao baština i što nas određuje u kulturnom smislu. Znaš, i kasete su počele da se vraćaju, pa nešto kao verujem da bi možda mogao i strip. Da. To sam ja pomislio, da će to biti možda samo jedan revival za nas motorce, kao da se ložimo ponovo na neke stvari od pre 50 godina, ali malo pre sam zaboravio da kažem da pored svega toga što oni to 50 godina, vraćam se sad u Francusku i Belgiju, država subvencira uspelu stvar, kako bi ti rekao, znači ti izdavači su veliki, zarađuju ogroman novac, ali pored toga država još tu njima daje pare da još razvijaju tu stvar. O tome pričam. Sad kod nas situacija, da li bi se to moglo vratiti pa na duže staze, pa znaš šta, moram ti kažem, ne znam. Nemam magičnu formulu, stvarno. Da li je kasno, znaš, i velika je rupa, kako bi ti rekao, znaš, strip je ovde nestao tamo početkom 90-ih kad su masovno te dobre stvari počele da nestaju, znamo bi svi zbog čega, i to naravno posle niko nije, znaš, da vraća te stvari
na neka svoja mesta. Nismo mi nekad kidali, pa da kažem, smo bili prvi u svetu po nečem, pa smo to izgubili. I imali smo tu neko svoje mesto, dovoljno, i to je trebalo razvijati, razumeš? Međutim, to je prekinuto sad, da nastavimo gde smo stali, pa da vidimo šta će biti za 50 godina sa nekim normalnim glavama na mestima na kojima se odlučuje o tome. Znaš, šta bi bilo kad bi bilo, mislim, šta će biti ako bude, to je sad sve u domenu toga. Ali istina je da ovde država nikada nije ni podržavala taj deo. To. Igraju se deca. Pa znaš, bila ona priča kako je strip, ono kao šund literatura i to, znaš, to je bilo, ono išli pre mene, generacije pre mene su to kao imale tu foru, pa onda ono foru kao učim, znaš, ili učim, otvorena kao knjiga, ne znam, matematike, a između Alan Ford i već ne znam šta. Mislim, sve je to simpatično. Ali više iz Alana Forda naučiš nego iz mnogih udžbenika školskih, priznaš. Da. I na sreću, mi smo na sreću, pored toga Alan Forda i te Bonellijeve produkcije imali stvarno prilike da vidimo i ostale stripove, recimo iz franko-belgijske produkcije, iz američke te superherojske produkcije. Bilo je tu dosta dobrih magazina, nisu bili samo Zagor i Black, znaš. Oni jesu bili najprodavaniji, najpopularniji, ali nemojmo zaboraviti strip magazin, U strip magazin, pa koji je bio čak proglašen za najbolji strip magazin na svetu neke 84. godine, ja mislim. U strip, da. Onda bio je Patak, Tron je bio početkom 90. dobar beogradski časopis, strip magazin, nažalost uletelo je to gadno vreme i tu je sve stalo. On je uglavnom bio mešavina domaći autori, strani autori, ali jako je dobro izgledao. Tu sam ja objavio svojih prvih 10 ozbiljno nacrtanih strana kao u nekom tom realističnom fazonu i tih 10 strana ispostavit će se kasnije me i odvelo u Francusku, ne bukvalno nego da radim za njih. Tako da bilo je stvarno dobrih časopisa, dobrih politikin zabavnik, šta je sve objavio, eto. Znači bilo je materijala samo. Pa imali smo i Mikijev zabavnik i Mikijev almanah je bio, ja sam na tome odrastala i to je bilo najveći na svetu i zaista negde smo, mislim, postojalo je zvanično nikad podržano, negde u školama, sem u grafičkim nekim nešto teško da može nešto više da se sazna o tom delu kulture i umetnosti. Zaboravljamo često da je strip i zvanično umetnost dobio i svoju brojku, jel da? Da, setio sam se sada, ja sam u osnovnoj školi, bio sam pretplaćen na časopis Neven. To je bio onako... Neven, da. Neven je bio časopis koji ja čuvam dan danas od prvog do zadnjeg broja koji sam primio u 8. razredu. Posle toga ga nisam uzimao. On i dalje izlazi koliko vidim i Neven je na poslednjoj strani imao strip. U nastavcima naravno. I to je bilo da dočekaš sledeći broj, da vidiš šta je bilo. Bio Janjetov sa njegovim Miš Kostom na onom neprevaziđenim, ja sam ga obožavao. Tako da je to stvarno bilo onako, kako bi ti rekao, znaš, dođe Neven, prvo zadnja strana, da vidim šta se desilo sa Trojane Salomivih i sa poručnikom Tarom koji je crtao Kerac. Bio je posle Tik-tak, to je bila neka generacija jedna pre moje, to je kao školski časopis. Bilo je dosta tih školskih časopisa, Modra lasta. Da, ali je bio, negovao je strip. Ono stvaralo što kod dece, što pesme su objavljivali i kratke priče i sve to bilo ilustrovano dečijim ilustracijama, stripovima i tako dalje. Tako da i kao negde se to stvarno i pre 90-ih zagubilo, nije to ni tad. Toliko ideja sad imam da predložim nekim profesorima. Moram da se vratim malo kasnije kad završimo na ovaj razgovor, bukvalno sada gorim od želje. Jer zaista je važno. Drugo, strip je umetnost koja se preliva i u mnoge druge. Strip je u nekim zemljama postao književnost, tako da mogli bismo malo da idemo i u tom smislu korak sa vremenom i ne treba nam država, za to trebaju nam ljudi puni entuzijazma i talenta, jel da? Ono
ono što je dobro u ovom vremenu danas jeste što si ti poslovno Francuz, a nisi odliveni mozak u francusko fizički, tako da možemo da se vratimo na delovanje i na ovom našem prostoru, da vas ne izgubimo potpuno. Evo, Hogar je bio, Hogar, da. Kažu, naš Neven su uništili, to više nije to. Ja, okej, dobro, ali ima ga, ajde, možda nije jedini u svakom slučaju. Pričali smo o tome kako, jel da to po Evropi određenom njenom delu izgleda da je umetnik zapravo vrednovan, a ovde se umetnik jadan snalazi kako može, jel da? I meni je jako zanimljiv taj moment da si se ti bavio i tetoviranjem. Dosta dugo godina, čak sam negde našla podatak da više od 2000 ljudi nosi na sebi neke od tvojih crteža. Jel ih sretneš nekada sa svojom... I kako će to sad sve izgleda? Tetoviranje je trajalo nekih 14 godina, koliko sam ja, ako se dobro sećam, od neke 97. do 2011. I kako sam ja ušao u sve to, pa jako brzo i jako neplanirano, kao malo pre sam ti rekao da ništa u životu nisam planirao, pa mi se izdešavalo eto sve to odjednom. Vratio sam se iz Beograda na čuđenje svih mojih kolega i drugara, ba te će se vraćaš u Suboticu, pa šta imaš tamo, čoče, ovde ti je sve, završio se akademiju, tu su izdavači, tu imaš posle, ta ćeš tamo, znaš. A ja sam bio u fazonu, znaš, kao, mani, da se odmorim kući, čoveče, tu mi je i ljubav moja, i familija, i drugari, i bend, i vamo tamo. Tako da, vratio sam se u fazonu, bit će sve okej, naći ću neki posao, sigurno. Onda sam se vratio kao šta sad, brazeru. I onda sam se mučio tu nešto sa dizajnom, radio ambalaže, vizit kartice, a to je vreme pojave već personalnih računara polako i svi koji su, svako ko ima računar bio dizajner, znaš to, kao ima tamo slova neka lepa, i to ti kao, znaš... No, sad je još gore, sad je svako dizajner. Da, i onda se ja tu se potpuno, pa ja nisam imao kakvi, ja sam vidio komp na akademiji, samo sam ga vidio, i znaš, samo smo gledali sa strane kao što je ovo lepo. I to je bilo moje znanje o kompjuterima. I onda mi kao jedan dan mi zvoni telefon i javi se drugarica jedna moja, Lea, i kaže mi kao ima neki čovjek što je tetovirao, pa ne tetovira više, ima salon je ostao, nisam to baš skapirao najbolje. I tu se kao oprema je tu, pa kao treba neko ko zna da crta, da tetovira, ja u životu nisam razmišljao o tetoviranju. Ja ne znam kako se to radi uopšte. Ja sam viđao ona istetovirana, ali ko, znaš, mašinica, šta je to, kako to radi, pojma, nemam, razumeš. Međutim, malo mi se digla obrva, jer sam već bio onako, kako bi ti rekao, panika me već malo vata, znaš, opcije su mi sve, znaš. A to mi je delovalo čak i ovako malo kao izazov neki, i onda sam otišao, ajde da vidim ja kako to izgleda uopšte. I onda sam otišao i vidio te spravice i to, vidio kako to radi, ali kako sad da ja počnem to da radim, to je... Na kome se vežba? Na svinjskoj koži? Kako je to išlo? Kakva svinjska koža, Dovatio sam mog drugara, jednog jako dobrog, koji je bio savišara nekim glupostima, sam je sebe nešto tetovirao, pa je se upropastio načisto. I onda kad sam mu ja rekao da imam tu opciju da radim sa pravim mašinicama, ne konac igle i ne znam, bila druga opcija, mislim od Walkmana, onaj elektromotor neki mali, pa neki federi tamo, znaš. I on kad je to čuo, ja ću prvi da ti budem, evo tu imam nešto bez veze pa da mi pokriješ, i kao ajde stvarno. Tako da sam se ja na njemu, I vidio sam da to nije neka mudrost, prevelika, jer su me plašili, to tetoviranje, to mogu samo posebni ljudi, mislim, znaš, ja sam pitao par tih tatu majstora kako to ide, kao da sam ih ujeo za nogu, razumeš, kao šta da ti pričam, matri, sam ćeš ti to da vidiš, ne mogu ja sad tu tebi, ne znam šta da pričam, vidim ja tu neba leba, nego moram sam, znaš. Tako da sam povukao prvu liniju i vidio da je to ništa strašno, krenuo malo da senčim, vidim da je to ništa strašno, idemo. I 14 godina.
I, da, moram da kažem, lepo sam živeo od toga, zarađivao sam lepe pare, bio sam situiran, što se kaže, ali nisam bio srećan uopšte. Jer sam posle 5-6 godina shvatio da ja to ne volim da radim. Znaš, na kraju krajeva ne možeš da uživaš u nečemu što ti ljudi traže non stop iste stvari. Znaš, umetnost crtanja kineskih slova, lobanja, tribala ili što bi rekao Đorđe Čvarkov, granja iznad guzice, je dosadi jako brzo, znaš, ono postaje naporno a u to se sve pretvorilo, znaš, tako da brzo sam se uplašio i kao neću valjda ovo ceo život da radim, čoveče. I onda taman kad mi je već došlo negde do ovde su došli ti stripovi i onda sam na miru mogao da kažem, ajde sad, mašinice o plin. Inače, nemam ni jednu tetovažu na sebi, ako je to ovako, da izjavim za televizor. Da, to je dosta zanimljivo. Prvo zašto si punker, drugo što si se bavio tetoviranjem, treće što si strip crtač i kao nemaš tetovažu. Ne znam, jeste zezali ovi iz benda? Imam jednu tačkicu, ovde ne vidi se uopšte, jedva se vidi, evo. To sam se na mašinicu slučajno nabao i to je jedina tetovaža koju imam. Ima u seriji Prijatelji jedna junakinja kada je otišla kao Bojagi da se tetovira na zadnjici, znaš, pa je krenula pa je jako zabolela i onda nije uspela, ali je došla kući tamo kod ekipe i rekla tetovirala sam se i svi kao ovako, kao šta ti je to, kao pa to je planeta iz svemira se tako vidi. Tako da si ti tetoviran, imaš planetu Zemlju, kako se vidi iz svemira. Evo Igi Dramer ovde pozdravlja tvoje tribale, Leovi tribali. Viš, poznat si po tome, nije to loše. Viš, poznat si na razne te... Nema ništa dosadnije i grđe od tih tribala. Pa šta će sad da ti kaže Boban iz Ritma Nereda, tvoj kolega po igli? Složit će se sa mnom. Boban će se složiti i to i tekako sa mnom. Pričali smo mi o tome, znaš. Tako da zna on moju muku, ja znam njegovu. Dobro, nemoj da uteramo klijente, sad nije okej. Ne, Bobiška radi high professional. Ja, stvarno, svi kažu. To su stvarno dosta zanimljivi momenti. Moram da te pitam sad, Goblini, ne možemo da ih ne pomenemo i pozdrav za ekipu, vidim i Šabac je tu, i Sombor, i Subotica. Sad ovo hello from Paliski City. Paliski je selo u Istri odakle je moja majka, a ovo je moj brat Erle od ujaka koji je bubnjar u nekoliko bendova tamo, jako dobar muzičar i mi smo svi tamo porodično muzičari, svi imamo sluha i svi sviramo neki instrumenti, tako da tu moju muzičku stranu dugujem Paliskima, to jest rodnom kraju moje majke i moje rodbine. Eto, fantastično, pozdrav za brata. Pozdrav za moga rođu i sve Paliske tamo. Reci mi, ovih godinu dana od Goblina, ništa što se koncerata tiče, poslednjih nekoliko godina ste zaista imali ogroman broj koncerata širom ove naše bivše juge. Koliko ti je to pomoglo? To, mislim, uslovno rečeno pomoglo. Koliko ti je to pomoglo da se okreneš kao tom strip delu, pošto srećem, kao, znaš, kao angažovan si, nije, mnogi ljudi su ono kao stali, kao deću štaću, imaš strip, imaš taj deo posla, pa jel ti to pomaže ili odmaže? Ja sam sigurna da negde i taj muzički deo inspiriše kada je crtanje u pitanju. Imaš više vremena, sigurno, ali kako se koristi ono? Teško da bi ja to mogao da radim tako opušteno, da jednostavno nemam taj neki ventil da sve ono što je nakupim u sebe većinom nekih loših i stresnih stvari i da to nema gde da izađe, a izađe uglavnom na koncertima i dok se bavimo na probama, dok radimo nove stvari, nekako sve to je ono što je Lajdon govorio, anger is an energy, bes je energija, znaš, bes i mržnja nisu iste stvari. Bes je prirodno stanje čoveka koji želi da menja nešto, koji nije zadovoljan jednostavno i ja kapiram da su najbolje stvari u istoriji se dogodili iz besa.
Sad kad bes povežeš sa ljubavlju, dobiješ tu dobitnu kombinaciju, znaš, kojem bi ja opisao sve ono čime se bavim. I uopšte Goblini su spoj besa i ljubavi. Tako da, jednostavno, ja i dok crtam, ja ne crtam nikad u tišini, meni nešto svira, ja muziku neverovatno volim i jednostavno ne mogu, te dve stvari ne mogu jedna bez druge nikako. Iako to što ja crtam trenutno, ne mogu da kažem da im neke veze s muzikom, ali nekako mi to ide sve zajedno, znaš, crtanje, stripovanje i sviranje u bendu, pa mislim da mi je neko to rekao kad sam imao, ne znam, 15 godina, rekao mi, sad je, šta bi još ali eto vidiš, da. Neki snovi ostvare sa nama, a neki se i ostvare. Lepo je čuti da tvoji zaista jesu, nego što si hteo s tom gitarom sad nešto da nam odsviraš? Ne, teo sam da kažem kako ja sviram, znaš, dok crtam tu mi je, inače, padne sto, znaš, uvijek je prirodno, jel to? Tu su mi četkice i to, znaš, i onda, a tu je gitara, i onda, znaš, gitara, javi se. Evo. Javila se, pozdrav za gitaru, neka te tu. Jer, mada moram da priznam, nisam nešto, tu, gitara mi je sve vreme tu, ali nisam se setio da je uzmem u ruke kao probe, koncertima, još u kući da sviram, naopako. Međutim, kako je udarilo ova pošast, tek sad u stvari vidiš koliko ti fale te stvari, koncerti pod jedan, to druženje posebno, to me onako baš malo izbacilo iz te moje udobnosti. Prošla godina je baš bila, a vidim nastavlja se sve to i kako vidim neće to još biti kako treba, me baš onako spustilo u neku depresiju. Tu tek shvatiš kad neke stvari, onemogućen si pre svega i da sviraš, meni i da putujem, eto, ja nisam ni putovao negde gde sam planirao i da sam hteo da odem malo da se ono što se kaže restartujem, resetujem, a to je uglavnom Istra u kojoj sam malo pre pominjao i to se sve odrazi i na zdravlje i na sve, odmah sam fasovao koronu tamo u decembru prošle godine, da mi upale pluća koje kakve, znači sve, to rešava sve, jedan koncert, jedno druženje i putovanje ko rukom. Ali dok se to ne desi, morat ćemo ovako na suvo. Da, negde je nenormalno i ne pasti u depresiju, iskreno. Ja mislim da su svi na neki način svesno ili nesvesno, mislim, u tom stanju, ali zato mi imamo muziku, imamo stripove, imamo knjige, imamo umetnost da nas izvlači iz svega toga, jer šta radimo posljednjih godinu dana? Okrećemo se tome što na kraju zapravo daje vrednost onome što je u nama i negde prepoznamo kada se bavimo lepim umetnostima, jel da? Neka gitare, molim te da ti ne zakržlja, da ti nju ona kao redovno to... Mora i ona da se javi, evo došla je tu da kaže da je i ona prisutna, tako da je se javila, jesi, aj čao. Divno si. Bolje da je ne pokazujem mom psu, pošto on smatrama opšti onako dosta burno. Evo imaš pozdrav od Mekete. Je li to Meketa čiju sam ja rakiju pila? To je Meketa čiju si rakiju pila na promociji, da. To je naš stari bubnjar Goblina. Ne volim me tvoje. Ne volim me tvoje. Eto, pa se evo fino smo se okupili svi večeras, baš lepo. Rodbina, prijatelji. Tako je. Tako je, i tek će ljudi da nam se pridruže na drugim platformama kada ovaj razgovor bude okačen, a preporučit ćemo ga svakako. Leo, hvala ti što si nam ulepšao ovu sredu veče. Hvala i tebi. Hvala što si sa nama podelio nešto o čemu sa tobom smo ponajmanje pričali svih ovih godina. Dobro, znaš šta. Ja bi radio o sportu, ali se ne razumem, znaš. Pa, ni ja moram ti reći. Znam da je Novak Đoković i dalje prvi na ATP listi i to je sve. Ja se tu negde zadržavam. Ali Gobline slušamo. Normalno. Ovih dana nekako ljudima kad treba snaga uvek može da pusti to, ima nas gomila i kao negde kao nisam sam i ovo će proći. To je poruka, razumiješ? Nikako down, samo gore. Proći će i ovo čudo. Tad proći će. Evo kaže čovek koji je preživeo koronu i evo ga i dalje pun entuzijazam.
entuzijazma. Svaka čast, pozdravi Macu, pozdravi decu, pozdravi suprugu, još jednom je se zahvali što nam je ustupila svoj aparatić za ovaj razgovor večeras i negde, evo, ja ću da se ponudim, a verujem da će ovi iz Remix Pressa da me podrže. Evo, mi ćemo da ti vodimo Instagram nalog. Samo nam daj da ti ga ovodimo, ti nas pothranjuj svojim radovima i evo, mi ćemo. Evo, imamo ovde i pozdrav za Suboticu. Hvala. Pozdrav, evo iz Beograda, naravno, ima nas stvarno sa svih strana. Da li si još u fazonu Zmajeva? Evo, na to pitanje nismo. Još u fazi Zmajeva. To je pitanje vezano za strip. Ne, nisam, završio sam tu priču, sad radim nešto vezano za LGBT Batory, groficu, koja je onako vrlo istorijski i vrlo zanimljiva i diskutabilna po pitanju njenog sklonosti ka Gledala sam nekoliko filmova i to baš skoro na temu gosperžebet, tako da... Evo, kaže Čangrizeva, tako se potpisuje na Instagramu, to se pobeđuje. I ja bih tu stvarno da ostavimo to kao zaključak. Tako je. To nam je punchline. Leo, jedva čekam da se družimo uživo, mi ispred, a vi na bini za početak, a onda i da vidimo i šta ćemo sa stripom. Hvala ljudi, ja vas sve pozdravljam, čuvajte se, držite se, proći će ovo čudo, bit ćemo opet zajedno, samo glavu gore. Tako je. Leo, uživaj, još jednom, hvala ti zaista. Bio je to Leonid Pilipović sa nama večeras, prekidao muk na temu stripa pre svega, ali evo, dotakli smo se umetnosti generalno i umetnika i to kako je njima sa nama i kod nas. Hvala još jednom Remix Pressu, hvala Rock Pokretu, hvala studiju Arterije i hvala vama pre svega što ste tu svake srede u 20h. Na Patreonu je Free Space, možete da postanete i zvanično deo naše zajednice, tako da posetite nas tamo, YouTube, Facebook, Instagram, svuda smo. Ćao, uživajte u večeri i čujemo se ponovo sledeće srede. Ćao, Leo. Ćao.